ne na Poslovnik, nego na repliku gospodina koji se prepoznao u tome da je u vreme bombardovanja bio pod kvarcnom lampom. Jer ne postoji drugi razlog da dobije repliku, osim ako se u tome nije prepoznao. Ja volim kad neko nauči te neke post-kosovski ciklus pesme i recitacije, ali tu ima samo jedan problem, što tu nema i od istine. Žao mi je što neke koleginice, neke kolege ne razumeju šta sam rekao, ali im preporučujem da uzmu stenogram pa da pažljivo pročitaju to šta sam rekao. Meni patriotizam neće meriti niko ko se krio i od svoje senke, a kamoli od nečega što je izgledalo kao opasnost. Moj patriotizam, moj doprinos odbrani zemlji imate, rekao sam vam, u kojim dokumentima i u kojim priznanjima. I to nije tema, to je bila obaveza svakoga ko je tad bio punoletan i sposoban da učini bilo šta za odbranu zemlje. I ja sam na to ponosan, ali od toga nikad neću praviti cirkus. I to je nešto što je pitanje morala, obraza, to je pitanje kako živite svoj život. Da li vam je život cirkus u kome bauljate noću kad ne idete šticle, nego idete od kovačnice do gvožđarske radnje ili ne znam čega? Ili vam je život da radite svoj posao tako da se ne plašite šta će istorija kroz 5, 10, 20 ili 100 godina da kaže o vama i vremenu kad ste imali neku važnu funkciju, jer to se ne radi nakon te funkcije, nego dok ste odgovorni za neku funkciju. Prema tome, ja vam želim da nikad više ne dođe do bilo kakvog rata, a ako slučajno dođe, da nas vi ne branite. Hvala.